Dobrodošli u naš novi video. Evo, najavljujemo video nastavak radova u kući, znači nastavak u Radi sam. Kao što vidite, tu je Marina, naša menadžerica. Tu škilji iza kamere, što drži mobitel u ruci. I evo, to je to, ukratko najava. Dobro jutro svima, evo idemo. Idemo u nove pobjede, idemo se nervirati sa našim dragim valjcima. Vidjet ćemo koliko ćemo izdržati danas s njima, ako ne budemo prešli na standardne danas, jer ovo je prevelika rezolucija da bi oni izdržali. Ali bože moj, šta je tu je, idemo završavati sobu. Danas imamo u planu i dnevni boravak šibnut i onda... I čistiti sve će nas ove dočekati. Tako da, eto... Da odmah znate današnji raspored, Marina i ja idemo na valjke i farbanje, moja uvažena gospođa supruga, buduća Mikita je iza kamere, nju nećete vidjet, nažalost. Odmor će biti negdje oko 12 sati do pola dva, znači tu će biti spremanje ručka, pijenje kave, odmor i malo ćemo pregledavati gdje smo brljali i gdje nismo. I onda je nastavak krećenja. Da. A onda završavamo negdje oko 18.30 do 7, tu negdje. I opet je i novi dan i tako dalje i tako dalje. Svašta nas čeka. Da. E tako da mi se sad opraštamo i vidimo se u krećenju. Krećemo 3, 4, sad! Dobrodošli u naš novi video. Dobrodošli! Kao što smo najavili. Video koji se zove Uradi sam. Tako je. Evo, nastavljamo gdje smo danas, gdje smo jučer stali. Sineš zapravo. Ovo treba. Duše. Da, dobro. Jel treba petiti? Ne, samo ga moraš razvaljati. Bitno je da ti čep nije otpao. Da. Gdje se ne razvije boja. Eto, meni je krenio lagano, makar još se komore pune, pa onda je to zajedano. Jer znam, jer kad se na pune komore bojam, onda će biti lakše. Ima Rinče. Kak si spavala večeras? Dobro je. Ovo ne je zapravo. Dobro. Isuse Bože, ko bi rekao da bi je zone roze boje dobili u bijelu. A svoju Milenu ne moram ni pitat kak je spavala ona. Znači, negdje u krevet, gotovo je. Ona je. Gle, tebe ide, a gle, šta je s ovim? Moraš malo jače. Malo pritisnu, samo ne ono divjački. Ma evo, ide ti iz komara, ti. Svoj. Kad je? Gle, ti već. Ti već toga riješiš mene, ono... E pa moraš imat praksu, ljubavi moji. Ja, ono, tradice volimo, ono, stara i... E pa, ti si stara, pa, ba, čuj. Vidjet ću ti, ja ću ti na odmor otić po tradicije na ono. Pa ću to vidjet. Pa ću napravit utrku, ko će prije biti gotov? Ja ili ti? Evo, počela je ići. Da. Da ti to pola toga rišiš ovo vizna. E pa, snaži se, braca. Ni mene niko nije.
nešto reći. Za to vam je ovdje. Ja ću da se pokušati sve. Maknu se element. Stisni si malo jače da ti malo prije dođe, ne baš jako, ali jače si stisni da će, pa će ti prije izaći boja van. Jer to po pritisku ide boja. Češ ti moji su problema, to sve znam, nije radila s njim. I što je posao? Nalazi da vidi, ali imaš boje, ali imaš. Vidim da ti je to sad počelo. Dobro. Joha. I tako. Evo ga, tu je. Tu je. Mješač boje. Mješačko. Sad ga neću baš na rijetko razređivati. Pa koliko ti treba ono za... Ma da. Da boja ide iz komore. O majko mene, šta se sad meni počelo zjevat? To je stopla kao pa na tvojici. Pa jesam. Ne bi se čuzla da mi je opet lak pao. Ništa čudno s obzirom na vrijeme. Čuj, tak je, tak je. Da. Tako. Da mi opet neko ne bi... Netko podvalio boju. Pa da ne bi ja opet, op. Evo, počela je boja navirati iz tog valjka. Ne, ovo pospužuj što se vidi. Iz koje valjke, nije znam. Da, polako ide. Dobre. Ono od gore ormana, nismo pričali, razgovarali ono iz male sobice, ali to nikako ne preporučujem da se nosi, nikuda, jer to je već prenošeno i... Pa onda ćemo baviti. To je zapravo, to je meni doveženo iz Novog Zagreba. Dok su uređivali od moje prijateljice roditelji njoj sobu, onda su to doveli meni, to već ima više od 15 godina starosti, taj orman. Vrati samo. To ti je bio komplet inače. Čuješ, otvori ovaj rezervar za boji onda. Nemoj skidati nastav taj žač. Ne, to je odlomio onda. Ufa, sad sam se ja pravio nešto. Čekaj, sad ću ti. Ovo ćemo mi u pauzi. Po tradicionalnoj lovoće. Ja sam mislila da će to biti lakše. Ali neće. Ja idem. Oj, oj. Kako ću ja tu? Trebaš ovo malo tu. Otvoriti pa ovaj. Aj, ja kako ću ja ovdje. Evo ga, mislim da treba skidati ovaj. Dobro. Treba joj boju naliti. Pa kaj sad ti napravila? Niš. Niš, ali neću metno ovu strugu. Udržač. Pa, stavila, nisam metnula udržač, ali stavila sam... Čekaj. Da, da ti to išla vaditi. Evo.
treba da osjećamo bolje. Jesi napravila? Treba naša izvješća i naša pomoć. Dobro, hoćemo... Hoćemo, bolje. Da, treba duže, da. Treba da stvarno zagrije. Ništa. Dobro, to je jedno bio da je to to. Gotovo, sad je ovaj izgled, sad treba ići gore i plafon da mrta. Aha, ovo, tu rubove, jel? Ovo i onda onaj plafon. Ovo je drugi, jel? Da. A dobro, nema veze. Makni na krevi da se ono ne ruši sa... da ne ruši sa... Da, da, znam da je vrijeme. Ja već, pola javim. Čak razmišljam, pošto mi imamo te teleskopske štapove, da mi odemo kod moje stare polne trade s tijem nama. Pa dobro, da praviš, ajde idemo ovu turu i ovo pa ćemo napraviti pauzu pa idemo po te trade, da bit će nam lakše. E, bit će nam lakše i ja sam čak razmišljao da odmah pređemo u Borova, onda i te zidove povučemo. I onda imamo dva plafona danas. Dobre. Ok, ajde tu jednu turu pa ćemo... Eto mi, stigla sam. Dobro, čekaj, samo da se ja snađem. Dini je majak, dini je majak. Znaš kaj bi ti, Marina, mogla napraviti? Šta? Da ti znaš doći do moje ulice. Da. Da se ti obučeš i da ti odiš, a ja ću ovo sam da nastavim drmat. Ok, i da tvoje mamo samo... Da, ja ću sad nazvati, mislim da je doma, okay. I da je kože dole u podrum i da je dva bajka. Da ustavi video, mamo, to da moram da se... Evo, vraćamo se uskoro, ja će se to, tu da se škoda da to pomaknu. Dobro, dobro, da. Čekaj, ovako će mi... Ne, ja ću se probat sad probit do ovog dijela tu. Iza ovog odmara i ovog svega. Aha, samo da ovaj dio uspiješ, jel? Ma da, mati mi ovdje on. Kaj je to? A nekakva vaza. Ti ovdje ne moraš žuriti.
Kada idem tam, ja? Da, ide lijepo ovo tu od spoda do kraja, do vrata. Pazi samo na struju, ne znam jer onaki ne... Ma ovaj dio, ja? Da, a ja idem sad tu gore. Možeš da... Ovo ne mogu da snimam. Aha, neću, imanjem. Marina, mati mi ovo sve sa puta, molim te. Ovo, to. Ovo, i ovaj valjak, i ovo, sve sam. Sve? Sve. Ja li treba lojtra biti, a sad, ja mislim da će sad trebati lojtra mići. Ili ne još. Znači sve to napis, ja? To je samo da mi ne smeta, ali ja se sad s ovim dijelom penjem na tla. Lijeste. E, šta ćemo sa ovim dio, hoćeš ti meni to dat, pa da ja ove rubove lijepo, isto, ovo tu. To sam idem na, pa ću ja idem, jer si ti premala, ti to nećeš na. Dakle, pa vidiš da će se da je ok. Jesu, stvarno. I onda, znaš što sam ja koristio u kuhinji to. To ne veliš, onda... Ajde da vidim da smo mogu. Ajde da se popu da vidim. A ti ti treba dodat reset. Dobro, budem, neće ti ja reći. Ne brini, nećeš ti biti bez posla. Viš radit. Ali ovo najglavnije, šta treba. Da se počne zatvarati lagano ove rupe, rupendare. Daj mi makni sve sa ovog odmarića, morat ću se dalje penjeti. Šta da vam tu? Sve, tanjure, sve to. Ovo tu? Da, sve. Da mi se čusti. Zašto ne probaš stati na zadnju ovu? Budem, ne budem. Stepenicu, pa možda ti uspije bez toga da se moraš penjati dodatno na... Da, kad već neka imaš... Evo je dvojte. No dobro, ali to ti otprilike isto, čak ti možda i niže od lojtre.
Misli si iskreno rečeno baš puno pomogao s tim. A gledaj, ja sam na nicama mrvicu sigurnija. A to jedino, da. A ova boja... Je čudna nekakva. Ne, neće biti bez obrada, neće na kameri. Možeš jedino jaja farbati. Joj, daj, moram te. Ozbiljno ti vrlo. Jedino jaje. A čuj, nisu ovi u bojama i lakovima krivi, ne znaju oni dok ne prodaju šta su dobili, kako su boju dobili. Oni isto dobiju, a ne smiju zapečačeno i ne smiju otvarati dok neko ne... Dok ne dođe neka budala i ne kuša. To je tak, to je taj život naš. Život ti je za život jedna žena. Naš. Ja se ja vidim, kaj delam? Vidiš se. Odlično. Hoće da bude s njim kapetica. Kaj, ovde više ne treba, ja to se nek sušim. Moram ove rubove popraviti. Opet, aha, znam šta si. Ajde. Si ti nakrivio opet. Ludno moje stvorenje. Opet se ova... Tak. Pa zašto dobro stojiš? Noge ti su dobre? Stoji ravno? Ali zašto moj mobitel tako čudno stoji na krivi? A nije na krivi, dobro je. Moje je. A nije, stoji čusto. Aha, ti se pomičeš zato. Stalno imam osjećaj da mi pada mobitel. Tako. E, sad je dobro. Prosto je. Dobro je na kraju. Nešto čusto. Tako. Ajmo pomoć, pri pomoć, ajmo. Tako. E, to je to malo sam previše. Znaš kaj, ja ću tebi malo pomicat. Ovo je čust. Uho. Znači veću podlogu, znači mora podlogu. Pa to je ovo što. Znači veću podlogu kad će mi biti lakše. Dobro, to ti je dosta. Sljedeću ja sam malo mjegicu povuću. Da mi se ne bi zamantalo. Jel ima što? Ja, ovo je tu. Čekaj. Ovo može ići tamo. Ne, kaj će mi treba ići? Od tamo. Ovo je tamo.
dobar. I pokušajte dizat stolice, nemojte ih vuć. Jedu ga. Mi smo ih samo sad prebacili, sad nam ne treba ih više. Pa dobro, samo kažem. Možeš, ja ću te držati ovo. Nekak se. Daj mi vodu. Izvolite, šefe, majstore. Marina na plahtu ti je lojtra, zadnji dio lojtre, si stavila na plahtu, može se, ako nije čvrsta lojtra se mogu okrenuti. Da, makni sa plahte. Evo ja što mislim. Mislim, ja će suvi to da... Neće ništa tvrti, imam pa kako. Dobar, neće da da. Ne da plaktu maknimo, nego da lojtru maknemo s plakte. Evo, ona sada čusto stoji. Okej, tako. Čak. A mi u ovoj sobi tako imamo slabo svjesno da tu ne vidiš nikad bi se mačka umarstila. E, ajde, je ovo na ovaj to možeš podivati? Ali poslije je teško za spustiti. Koga? Dobro, ajde malo ju podivi tako da ne bude toliko vrata. Ne vidite te baš puno jer je vani oblačno. Ma nemojte se mi šta je. Ja ću sad ove rubove i tu gdje bi trebao. Ovo je djeto, ko je dobro tu. Dobro, moram je. Da možeš telefon isto možeš sa tim. Jedi sa dvoje tata inače zva samo dom. Ma je, ali mogu... I on to obavi. Znam, ali ove rubove ne mogu obaviti. Dobro, Boja se je lijepo primila. Tu stiže ormar. Tu sad rubove, tu će doći do nekih... neke polovine. Kaj ti ne bi lakše bilo s onim trokutostim, on ti bolje upija. Ne, ne vada. Moramo napraviti pritužbu na majke. Mislim da su valjali ne. Ali pravi će kako... Ne, ne vada i bajs uopće. Sad kad sam ih istestirao jače, ne. A sam mislim, to su valjci par excellence, ali... Možda će se napraviti na YouTube-u prigovor. Jovima će poslati, nek se ne vjeti, nek mi vrati novac. Jovima, bavit se nisam na minjeno za to. To su neko gadno zanima. Jer ja na ovakve velike površine lako njima farbat. U novim zgradama. A ovo je cigla i ovo ima rubova i svašta nešto. Tak da ovo. Da.
Ali ovo sad sebi olakšavamo, kužiš, posipu nema još. Mi će nam platiti skroz za neko. Tako da ovo, ja usput ovo zatvorim. Joga, kaj ćemo mi danas kuhat? Pa šta, Marina nije nešto rekla da će ona? Šta će teta Marina kuhat? Karbonaru. Joj Bože, šta si do sad na sa karbonarom? Šta ima tako dobro u toj karbonaru? Ili ćemo bolje, šta? O Bože, zar opet. Ja imam tamo bolonjez majstora. A, dobro. Idemo. Šta ćete, karbonaru ili... Ajde, idemo na karbonaru, a šta sam? Eto, ko kaže da mi nemremo sobu s tim batajan danas? Ne tak, Marinče? Tak je. I sad ti meni reci da ja nisam vrijedan. A ko je rekao da nisam vrijedan? A, ne znam ja. Gle, beba vam stiže, mora se to rihtat. Jebe. Kako ti mene provociraš sa tom bebom? Pa stiže, ja sam odvijek htio bebu. Ja sam i sa bivšom htio bebu, samo su njezini radili velike probleme. Dobro, nećemo, bivšemo. Ne, pa nećemo, ja sam htio odvijek. Ja ne znam, ja imam talent da budem tata i ja volim kikiće. Pa dobro, svako... A ima teta pomoćnik? Evo te. Daš. E sad, kada je... Ovo je i ovako, čekajte. Pazi! Ne brini. Imam ja iskustva. Samo se molim da ne vapleš do vlastite noge, da padneš. Čekaj, sad da je ovu plastu možeš kroz maknut. Ne, ovo tamo ne možeš. Ne, stani, sad slušaš me. Jer ja tamo nemam više što tražiti. Aha. To se sveđeš joj. Ja, pa da. Dobro. Okej. Čekaj samo da vidim kako bi mogu ići sad naravno. Dobro. Goga, da li se ja vidim kje radim? Vidiš. Super, te ta kamera. Čekaj, čekaj. Majke ti, dobro, do kud idem? Viš da kud ide ovo? Čekaj. Onda čekaj, gorno ovako, čekaj.
Jeste, gleba se mnogo sluši. I makni ovu... Čekaj, sad ću joj jednu. Da ne pogaziš plastiku. Ovo ti treba nešto. Treba im. A što mi se sviđa da se micularne pokreste? Može ima dosta boje, hoćeš? Dobro, mogu stići. Dobro, zamiši. Dodaš samo malo možda vode, još. A što se je rekla, gdje je ova krpa za... I tako ti kažeš, Boga moja, ha? Ajde, pravi kamerman snima, daj. Još kad ti valim i ton. Mutim jaja, Medalina mutim. Jajčeka, jajčeka. Vlade mlijeko. Trave mlijeko. Imat ćemo prezentaciju krava. Joj, daj, molim te. Kaj je rekao? Ništa, da tebe ljubove boje se šali. No, imamo prezentaciju krava. Nemoj to pristati, ako će se da sad plafonić paziti. Tako. I da te dalje čistu vodu za bujle. Ne mora to biti čista voda, ej. Marina! Dobre. Ne treba biti. Čula si. Ne treba to biti čista. Bitno da nema... Grudica. Grudica. Ti gledaš gdje je kamera? Nije, na tebi je kamera. Hvala, vidi se moja glava. Vidi se sve. Što radiš? Šta još se vidi? Pa sve što radiš se vidi. A, sve? Da. Milo moje, milo moje tvoje, ali više moje nego... Mame tvoje. Imao sam ljubicu. Mala se je zlatna ljubica. Kaži, pa kad mislim pjesmu? E, vidiš? Kad bi izvođači tak nešto smišljali, bilo bi to bolje, ali ne bi. I
Sveta Marina, recite vi meni, na moj udarak, kakav je posao? Dobro. I gdje bi se mogla popet zgore? Mislim da ne bi. Ipak si ti nisko od mene. Kaže se i Miša. Kako se kaže ljubavi? Kaže se, ne kaže se niska od mene, nego niža od mene. A dobro, niska, niža. Teta, pogledaj što je ova teta. Dobro, ajde. Šta je? Što je? Ne rugaj se. A moram malo. Pa ne rugamo se, samo kažem ispravnu. Kako se gramatički točno kaže nešto? Ne za to, nego jednu poštapalicu kao ja učuo. Ne rugaj se. Pogledaj na me što je ova teta mala. Mama, vidi, ova je teta jako velika, a i debela. Joj, kak je bila jednog put na trgu. Ja čekao Gordana tamo na Evropskom. I prošla ti jedna trudnica. Gordana bila na cijeli mali. Ona je jedna 7 godina, 8. I sad ta ženska sjedi. A vala u visokom dođe. Mama, mama i tata. Ona teta izgleda ko krama. To je jako dužo. A kada, kako ova teta izgleda ko kraba, a zi su joj cice? Ima na krivoj strani cice. Ja ono žive, bate, vici klenca. Reko on vidio kravu. Ja to je da odgoje nas prvenstve na roditelja, ako pura da lazi iz kuće. A jebe, to je tak. Ajmo teta. Jer roditelji djece ne objašnjavaju, zato se ponašaju tako se ponašaju. A nije ti razmanjuje. Čekaj, ne bi ništa. Dobro će se ja srći ovako. Opa. Uff. Izma je na ovo. Hajde, dobro, vidi se neki radi. Teta kamerman. Sve u redu. Znaš što znači reći teta kamerman? Ona kad sjedi, onda bleji u kameru. I ima sluške, jel tako? Da. Kad snima, e. To je znači teta kamerman. A teta kamerman dok snima, onda gleda u kameru. Ne gleda zgodne puci, ne znam. I sad, ima jedna pesma, to bilo mi se prečno ne tiče. Da li neko koji je prečno tu. Gledam ja. Evo, dragi ljudi, da pogledate moje ruke, evo vidite. Da. Tako treba. Molim? Ne, kažem, tako treba. Ne, imaš sreće što si trudno. A bi i ti bome bila. Malo ja, malo ti. Ne, htjela sam drugo reći. Pa koliko ste skupa se i mogli od ljeta to s tim krenuti, sad bi bili... A, daj mi boj, molim te. I dođi tu, tu ćeš malo stajati. Pomagač? Yes. Dimi kantu iznad sebe, ajde. Tako. Tako. Pa tako ćeš ti, jel? Sad ćemo tako malo. Za promjenu.
ovu prašinu, ovo lepa očinu, vidi. I kad ova kad je to čišća, vidi. A, ne znam. Vito Vinić. Ti se kanta? Dobro si znata? Kaj pa nešto šmrca? Daj. Nadalina, Nadalina, da si moja, Nadalina. Muška da bi, muška da bi. Kaj ćeš i paoći na ufarbat u bijelu boju? Neće, ovo ti pada kad odprovali čist. Nije, to je bacio da je. Nije, nije. Sad je soba već nekaj drugo. Ukreni metlu na stranu gdje je ova spužva. Jer spužva ima svoj ovoga... svoje značenje. Tako da se ne prašiš, no, ne dižeš prašinu u nos. Ti bolje skidaš? No, skidam ovo. Šta je? Pa čiš, sa tim delom imam statistom. Pa je še nužno to da vidjeti.
Ništa mama. Znači to, da pravi kisti. Ovdje ti je ostalo. Hoću vrati čiste inače. Sad imamo ove rupe koje su svježe. Da ih pokrpam. Tu nešto probalo zid izgleda. A nije bio čavao. A čekaj, to kod tebe majstori radili? Ne, ovo je baš kod je nešto probalo bilo. Ovo što se sad sa boje prešao. Ajde, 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 ajde. Pa snimam. Uhu. Uhu, jel da? Aha, ja mislim da je uhu. Nisam da bi ovaj nešto da daš. Ja bi tako. Bio truden. Eto. Znači još malo zretra. Proč. Ovdje ti je ostalo. Ne znam, da ću vam doći, ali to ne. Ići ja ovako. Ću se više vojna. Na pumpa, da mi... E, sad bi trebalo da skanite stolice tu na ovu stranu, na struju i trebalo bi ja ići ponovo gore i taj dio zatvarati. Da bi ovo, da ja ovo rješim. Koje? Da ti to rješaviš, daj mi to. Dobro. Eto, godan... Da pravi boju, malo ovoga pa ću ja. Aj, mogu da ja idem na čip pauzu, okrenu na Marinu. A ja idem ovo znači. E, ovo je već lakše. Ovo je moje. Ovo je moje. A gledaj. Čuj. Jedan dio, dio smo riješili. Ugodno smo rekli da imamo pauzu. U kojoj minuti? Tako nešto, da. Znači još 10 minuta radimo. Da. Mama te zvala. Mama te zvala. Dobro.
Sad ćemo praviti pauzu i da polijanimo pa. Dobro. Tamo sam bio gore na... Dobro. Zidu, što bi se reklo, pa... Dođi malo. Dođi malo. Pa ništa, dođi malo da ti nešto... Tak. Imaš boje. Da, pa je gore. E, dolje je. Vidi se šta radi. Ja ću te reći. Dakle, ne, cijelo li vrijeme plaćam. Jedina je mala pauza u plaćanju bila dok si kistom popravljao rupe. Inače je bilo sve praćeno. A dobro, to je sad. Znaš kaj bi ti Marina mogla? Ovdje se presuti, ja sam čuo sa stvarom. E, ti odi njoj. Ti odi njoj. A ja bi mogla počela krpat. Dobro, odmarat ću, otići, probat se uvući. Ko je ovo? Dužinu cijevi. Da. Dobro, ali to ovo treba prvo premijestiti tu da ti tebi bude lakše ako krećeš na taj dio. Dobro, ti odi se busti, ja ću sam sve napraviti. Ja tebe sad neće zamara da mi još ovo diraš, a pa da onda ideš. Ti odi sad se presunci, odi da mi stavim, ja ću sad vrti. Evo, dobrodošli natrag nakon pauze. Imali smo malu pauzu koju smo najavili, ali je nešto ranije počela, jer je meni bilo malo slabo pa sam morala leć. Ali dobro, i vrijeme je neko tako čudno, pa onda svako malo meni ili tlak podivlja ili puls podivlja ili tako, pa onda to meni već ko dobar dan. Ah, moram se tjera da pijem vode. Puno, puno vode, ko žaba. Čujte, moram se šaliti malo na sve reću, ne mogu stalno biti mrtvo puvalo. Da. Eto, kao što vidite, mi smo... Ono što bi se... Naš jedan pomoćnik je momentalno odsutan. Odsutan je, tako je. Otišao je po dodatnu opremu za bojanje, jer smo skužili da nam ovi vanjci koji smo kupili... Za vas nemojte ih kupovat, jer ono što je... Oni jesu dobri, ali za male površine. Za male površine, ali za veliku kvadraturu jedne sobe. To je samo neče... Od 22 kvadrata to ne može biti ovoga... Ne može dotegnut. Da se ubijete, tak je kako je, Bože moj, mi smo htjeli to nekome nešto pomoć, ali nažalost... Ali ili za, jesu za farbanje, može čak i velike, ali di nema, di se svaka dvije godine farba najmanje, ono. Na riba, ali svaka da. Dvije godine, ali... I novogradnja, pod uvjetom da je novogradnja. Da. A za stare kuće to nije, nikako. Istina. Evo ja malo popravljam di su rupe, kao ono što sam rekao na početku videa. Moj kamerman će me pratit, sad će vam nadimati malo njegovu razinu snimanja. E šta dalje reći, ja idem, evo vidite i sam, ja ću probati malo po malo. Evo kao vidite šta sad je stoji momentalno dolje. Ovo nam ne treba. Sad će se popet na lojtru. I ići dalje. Ovo nam sad stvarno više ne bi trebalo. I tak, mislili da neće pokapat, a gledajte onaj što smo govorili o valjcima.
isto pokapalo je na isti način kao da je... A dobro, opet, ne moramo biti sad tako realni, bezobrazni, pa već manje, manje da. Manje je, nego što su klasični valjci, ali ipak nije za velike da. Površine. Recimo kad bi ovaj jedan zid bio kao što vidite ovo, to sad ću vam malo proći po zidu, malo ću tebe izostaviti iz kadra, kao što vidite, iza vrata još malo zida, ali za takvu jednu površinu zida nije taj valjak. Tako da... A još kad bi se i ovo tu iza, Dior Mar, sad momentalno neću na stvari okretati druge, nego samo da vidite, to je ista takva veličina zida kao Dior Mar stavljen. Da vidite o kojem ormaru pričam. I tu vam je, i tu će ovaj zid isto ići na bojanje. Evo vidite. Evo, sad opet okrećem na mutilicu. Na dolina mutijaja. Na dolina mutijaja. Vraćam te na... A, vrati, vraćam. Tako da, evo, riješili smo to. Uglavnom nije za kuhinje i za male površine, ali za veće površine, gdje su veće površine, jako teško se sa tim valjcima radi. Da, stvarno. I da vam kažem, meni se jučer, ne znam kako, dok sam prala valjak, izvukla cijela spužva van. Da sam ju jedva popravila. Hoću. I to na novom valjku, tek kupljenom. Tako da, eto. Da, i moramo reći da neki dijelovi valjka otpadaju. Ok, da. Čep ne, ali neki dijelovi valjka otpadaju. Koji bi trebali držati onaj njegov držač s kojim se drži ovoga dok se boja. Istina. I da na 50% ili malo više od 50% se mora valjak napuniti. Jer drugačije se ne može krećiti. Da. Dok je na višim površinama. I na štapu ovome. Jer padne na glavu i razlije boju po... Dobro, ne baš doslovno na glavu, ali... Ajmo reći na neki način tak. Malo su... A čuj, nije onako kako su... Kako je u reklamu. Kratko i jasno. Nisu takvi kakvi jesu. Eto tako da, nažalost, u tim dijelovima je to... Kažem, za starije kuće za manje površine je, ali za veće površine ne dolazi u obzir, a za novogradnje eventualno koja se svaka, recimo, stan novi koji se svake možda 2 do 3 godine farba ili kreći, to da. Ali za ove, di su zidovi stari, di se nije krećilo po, da. Hajde reći, 15 godina se nije krećilo kod mene. Dobro, možda nešto malo manje, ali recimo da je to nekakav prosjek koji nije bio krećen. Tako da to onda morate znati da to treba valjak baš onaj biti. Profesionalni, ali pritom ne mislim na ove profesionalni, nego baš profesionalni valjak kakav imaju soboslikari i maleri normalni koji dolaze, koji, ono, firme one, kak bi rekla, da, oni da, koji rade. Da, oni, gledaj, mogu smo mi aparat kupiti. Meni je sad jako žao da ja aparat nisam kupio. Sad želim da njima, ja sam više dao da te valjke, nego... I da, to bi bilo možda i najbolje. On ima svoju ono kanticu kao bocu i on ima na struju se radi i mislim da bi to bilo realnije nego ovo je moj broj. I ne bi se morala ni Marina mučiti da dolazi ni ništa, nego da. To bi se postavilo i napravilo bi se. Tako da. To je kao mali robot. A ima i one manji koji se drži u rukama. Ali ti si rekao da je neko imao baš kao robota taj za ovoga, za farbanje, za... Da, ima. Ali onda mu trebaš osigurati da se ne zaletava u... Ne, ne. On ima senzore.
na sebi. Ima senzore, znači njega postaviš gdje je i daš... Aha, on, a on odcrta odma, da. Pomoću senzora odcrta veličinu i zna točno gdje je prozor, gdje su vrata, gdje je ormar. A, pa to bi onda bilo da, ali to sigurno košta jako to puno. To košta minimalno 3-4 tisuće kuna. Da. A za to malo što bi ti... Odnosno nekih... Ma dobro, ja ti se to kažem, da kak je. 800 do 900 eura. Sad po novom. Da. Da. Sad po novom, 800 do 900 eura. Tako to ide. Dum, dum, dum. Dobro. Kaj bubnjaš? Kaj si postao bubnjar? Au! A tebi se rugama kaj da ja bubnjam. Lakat. Jeć. Ko mi je kriv? Ko ti je kriv? Što ti želi? Tako, tako da. Tako da, eto. Odi kjarku. Ništa. Ko ti kriv što si živ? I da, da. Kaj? Da kažeš. Na našoj sobici. Odlično. Još kad dođu oni koji trebaju, namještaj, to će biti popunjeno, ponovljeno, kak se ono veli, 100 na sat. Tako. Da. Da, da, farbam ja, farbaš ti. Još ću te malo približiti. Dobro. Tako. Nisam rekla na guzu da se približiš, nego da se približiš na glavu. Gordana. Pa ni... Kad si tako nekulturna? Pa mobitelom se svađam. Da. Evo ga, sad se lijepo vidi šta radiš. Šta radim? Farbaš sa kistom. Ma da. Eto, osoba s invaliditetom farba svoju bračnu sobu. Da. A žena će mu tu nagradu uzeti sina. Tako, eto ga, dođe Marina Peter, Daj, nisi sirena. Nisi sirena. Pa vidjet ćeš Marinu, sad kaj ti ja kažem. Kad ona tako... Dobro, ništa. Ništa. Ma to sve kad dođe novi krevet, to sve pevam.
nebo niži platformom od kreveta. Bubila igralije i bude bilo za malog će biti robica i to. A ove sve starinske slike to ne živa. Oni će živjeti u 16. stoljeću. Ijo, ovo je teško još. I ovaj tjedan zatvaramo našu grupu u Radisan. Da. A joj mene. A čim bi žao. Koji želite mutiti jaja, odete u trgovine Bauhaus, boje i lakove i sve trgovine koje se bavi sa bijelim jajima. To se zovu nojava jaja. Dragi naši, svi koji želite vidjeti nojava jaja, možete ih naći ispod plafona vaših soba, kuhinja, kupaona i sve, garaža, gdje god postoji plafon. Pa čak i u vašim automobilima. Da. U mogućnosti da nije kabriolet ili auto bez krova. Ti ne zezaj. Zašto? Zato. Ne zezam, zašto bi zez? Da. Kaj će teta Marina dobit šok sobu? Bra, ideš! Ideš, Miki! Aj! Morat ćemo na otvorenje zvati ovo, kako se zove.
Tomaševića. Da, baš. Da vam pokažem da osobe s invaliditetom mogu krećiti. Da. Evo, onda će ti pogotovo davat pomoć. Ma, meni nije ničem pomogao. Pa dobro. Dok je bio moj komšija, gradonačelnik Milan Bandić, on je u svemu pomogao. Stvarno, i oko kanala, i oko svega. I drago mi je da je baš on to napravio. To mi je jedina uspomena od njega i ona jedna bistra torba koju znam nekad nositi. I ne bi si mogao oprostiti da se toj torbi nekaj desi. Jer da je pročitao malo krivo moje prezime, ali dobro, ja sam tako veselo napisao ko sebi na svome. Ali ipak. To je njegovo. Nek mu je laka naša zemlja, kako god da je, ali on je bio. On je bio velikanac. Da su neki ljudi bili protiv njega, ali ja sam uvijek bio za njega. Znam sve što je radio, sve i ne krivim ga. Ja bi to u nekim stvarima napravio koje je ono stvar. Jer on je, znaš, njegova topla riječ i kad ti dođe i kad ti kaže prijatelju, živio ti meni, ta riječ ti jako puno znači. Koliko puta sam se ja vidio u njim i u gradu i sve. I kaže, nemoj se obratiti gradonačelniku, nervozan je, ljut je, ne može nikoga vidjeti, a ja za imati. Ja za imati. Zdravo, pa kako on tebi kaže tu nas, tira u rodne krajeve, kako ti s njim možeš, i pa vidiš, mogu. Mogu i oču. Da, ti si došao do iza ormara, tako da, pa tamo ne vrem gurnut kameru. Pa možeš okrenut. Pa jesam, i točno si na ovom rubu, di jesi, di sad stojiš tu, tu te točno i snima kamera. A ne možeš se ni ti uđi iza skroz. Pa dobro, nekad ćemo smisliti. Da. Neki ćemo smisliti, hoćemo. Thank you.
Eto vidiš, kako to sve lijepo ide. Ide, ide. Ukreni prvo plafonama. Jesam. Evo. Malo da se ja... To će što je mene biti ovo. Ovo. Različno. Znači... Evo. Ajde ovaj snimak pa ćemo mi, kada se soba okreće, onda ćemo mi vidjeti kaj nama treba, kaj nama ne treba. Ja može? Ne, ja znam, ja nešto zapravo tražim, ne pospremam, nego tražim nešto. Šta tražiš? Centimetar tražim. Centimetar sam ja vidio negdje. To je metar, majstorski metar, ali baš centimetar. Za krojački centimetar tražim, koji sam imala. Ma budemo kupili novi. E, to je bio novi novcijati centimetar. Koristim jedan možda 10 puta. Ha? To je bio novi centimetar, korišten možda 10 puta kojih. Prije jedno, dva, tri mjeseca kupljen. Ti bolje gledaj u mene, jer ja se tresim ko šiba. Ovo sam tu. Tako ti kažeš. Tako sad, dok Marina dođe, ona će sraka u trgovinu. 100%. A baš, šta ćeš. Tako je kako je. I tako ti kažeš. Kaj meni tu? Ja mislim se i ja. Nije tu greba. Ono tako peče. Nije se ti grebi kožicu tu ne pisao. Pazi! Tako peče. Svićaš ga. Ti bi si trebao na ovu ruku si si. Ti bi trebao imati rukavice na rukama. Ali sve u svemu je to okej. Ali da smrdi, boja smrdi. Smrdi, smrdi, užasno smrdi. Njega.
Smrdi, smrdi, užasno smrdi. Наша майка, наша сыра слава. А я киша пада. Киша пада, киша пада, мутно вода стече. Ивана, Ивана, то сыра стече. Da. Joj, Ano, joj, Anice, ne na kišu, ne na kišu bez kvarnice. Je, je. I tako, ljudi moji dragi, eto, sad ćemo mi vidjeti dalje što i kako dalje. To je to. I toga. Gdje je moj kamerman nestao? Tu sam, tu sam. Kaj radiš? Niš, ne radim, tu sam. Ja kamerman. Jana, pa bez brige. Ja. Ah, neću slikat kak pre snimat kak stvari prenosiš po sobi. Pa. A čuje se da zvučeš nešto, izvlačiš, da vidimo kak si to obavio što si obavio gore na plafonu. Jesam, jesam. Vidi što te ima, vidi krasno. Ja ti idem koni printer. Aj, dobar si. Ja. Ko printer? Lila, lila. Jo, Jano, jo, Janice, ne na kišu, ne na kišu, bez kvarnice. Joj, Marino, joj, Marinice, joj, Bože, kusi se zaposlila. Joj, Marina, joj, Marinice, biješ u privatizaciju. Ups! A kud si ti poklopio da mi je znat? Ko? Evo, stigla kod mame. Marina šalje poruku. Dobro. Neko znam. Tek sad, ja sam mislila da imam na pola puta. Ide baba ljuta. Mm-hmm.
Idemo, milo moje, milo, milo mame svoje, više moje, nego mame svoje, od kada ti ja ne ljubim. Grudi, niti spava, niti se sretan budim. E, Marina moja. Kaj? Ona je tek sad, još je kišla pehe, onda... Onda stvarno, ne znam. Pjehe. Na noge, što bi rekli Dalmatinci, na noge. A. Na noge, na noge. Evo ga. To je to. Da. Tako. Neki karton je zna. To je stolička. Uff. Dobro. E, sada mi idemo da delamo pravi posao. Joj, joj. Čelen je lajbek moj. Je, je. Gdje je moj štapinjo? Štapinjo ti je tu. Ne znam ko je čiji. Onda je ovo moj. Postavljam se ču. Onda je ovo moj. Da, da. Kaj gubi? Niš. Da, da. Za rep mačke.
Držanje mačka za rep. E, sad ću ga nato malo. Ovako. I ovako. Aha, ne mogu. Ti jesi do kraja. A zakaj se ti klanjaš, molit ću te lijepo. Onda ću te da. Ovako. Spustiti. Spuštam te. Tako. Ljepota. Kaj? To je ovo. Nemoj mi reći da je cijeli takav plafon. A, imam mene. Ovako. Je li još nešto treba uzeti da se ne bi ponovno išlo? Ne treba, sad ću ja napisat u grupu. Ne, ko zna što ima stvara. Možda sam u taj dio. Čekaj, napisat ću, jesi... Koji kurac je to sad spio, šta je s tim plafonom? Idemo s početka. A, ja vidim šta sad. Šta se sad zbio? Cijelo dva mjesta. Ajde, padim. Neće past. A šta je sve to? Uopće bolje ne nadređivati, nego ići na usta. Thank you.
Ma jebem ti život. Šta imaš problema s ne... Pa gledaj na telefonu, kaj se... Možda plafon bi bilo bolje da se čeka ovaj... Ma nema tu čekanja. On danas mora pasti. Marina mi ništa ne odgovara na poruku. Pitala sam, ne znam, je li uzela oba dva valjka, niš mi nije odgovorila. Dobro, nije. Bude, čekaj. Možda se stavimo podijelom. Bo. Ovo je neko na mojzo krivi, gledajte masu. Dobro, skroz. Ne, samo pol. Dragi naši, imamo malo problema, ali pretpostavljam da ćemo mi kao tim to riješiti. Tako da, eto, šta drugo reći. Malo nam se nešto dešava čudnoga. Tako da, eto, probat ćemo išto. Uf, tuca mi se opet. Oh. Da. Znači, eto ovako. Napravim da vidimo nešto. Drugo ćemo testirati. Ne. Ipak te voda. Dobro, da ćemo vodu maniti. Izgleda da je neko koristio nešto. Što nije treba? Da, neko od... Od majstorije je neko nešto krivo nanesao i... Ćemo vidjeti. Ovo je dijelo. Ali to je ono kuda... Mi samo valjak mi je dobro bio opran. Njihov, mislim. Jer mi naš operem uvijek dobro. Joj, majko. Opet imamo tehničkih poteškoća. Jebi ga, moramo. Dobro će biti. Može biti sve što je dobro. Ima se vetera, pa ćemo to pregledati. Evo, kao što vidite, opet radimo, sad će biti malo valjak u fokusu. Da vidite s kojim valjkom i kako to nam uspjeva. Vidite Draženove ruke, kako farbaju, a ja ću to sad malo od... maknuti ovak da vidite ga cijeloga. Sad ima teleskop u rukama pa ga mora, ajde spat. Jeli? Se gore otvori. Kaj, sezano otvori sam. Daj kad već si tu. Dobro, to meni ide. Pa dobro ti ide, da. Super. Otvornio si uglavnom onu. Ali to bim koji si imao.
O Bože, što je sad meni napalo zjevanje opet? Ne želim zjevat u kameri. Pjevat u kameri. A, moraš, moraš. to ti je posao. To mi je posao. Ta-ta-ra-ta-ra-ta-ta-ta-ta-ra-ta-ra-ta, ja ga s rublju hvata, hoja-haj, hoja-haj. Kaj? Kaj ti pivaš to? Zimi sad je kraj, ptica mala ševa, veselo nam pjeva, firuli, firulu, proljeće je tu. Gordana? Da. Kaj? Pa supruga moja. Nema tu pjevat neke... Beli pjesme. Oću, oću. Ne. Da. Ne. Da. Ne. Da. Ne. Aha. Nemoj mi pjevati to. Pjevaj ti ono meni onu pjesmu jednu. Evo ga na opet, pa daj neću. Tuc! Ta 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 ta. Dobro. La la la. Evo, ako je tebe ljuga moja. Pa ništa ne radim, samo gledam kako radiš. Ne, pa, što ti kažem. Ti lako. Zato ti kažem, da je lako. Živjeti onako. Thank you.
Da, da. Joj. Vjeranju i ono koga izmisli. E, kad ja ne budem njima recenziju napisao, pa neće niko. Gdje su one krpice? Koje krpice? One zelene naše. Misli spužit? Ajo. Da, ljubav. Da, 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 znam, znam, samo malo. Polako, ne mogu se tako raditi. Super Pacing Pro, dobit će danas. Ali ono. U tebe. Vidi se. Kako pospremaš. Kaj, vidi se. Da. Dobro. Čuj, da ti kažem iskreno, pola sam rješen. Pa dobro. Je i nije puno, je i nije puno. Kaj, šta pada u nesvijest? Da. E, dragi Pacing Pro, danas ćete dobiti takvu dobru recenziju da ja mislim da svi ljudi koji su ga kupili da će biti veseline. Da. Kažu, sobu obojaju za 20 minuta. E, nek mi taj se javi slobodno. Da. Da, profi maler možda, ako ima. Ja mislim da su to oni snimali sa ovim... No, oni su snimali... Profi maler ima reklamu i normalno da će onda za 20 minuta obojati. Sigurno nisu snimali sa osobom sa invaliditetom koja mora... Prvo paziti na sebe da joj nešto ne padne na glavu sa plafona, a drugo... Mislim... Dobro, da. Ne... Šta reći... Easy Pacing Pro, da. To ti je tak. Živo. Neću reći tam. Ne, neću njega, pa u vitrine sam.
plaši. Pazi, već se na putu, ili kaj to je. Pa dobro, sad ide okej. Kad je na pol litra ide okej. A čim je više od pol litre, onda odmah imaš ofarbanu facu. Da. Da, gospod, da. Kaj? Ništa. Evo ga. Imaš ratničke boje na faci. Da. Hvala. Kaj si posto indijanac koji ide u rat. Da. O, majko mi je. Zašto? Kaj? Tako se zamagljalo, a nigde ne grije ništa. A, boja vada. Boja grije. Dobro. Boja grije, gle. To te smrdi. Ne, to se isparava. Jel ti u sobi topla i boja se isparava. A dobro. Ne pozivim, a? Da je tako. Kaj si mi po te? Malo da. A, sorry. A, pa dobro. Nisam ništa rekla. Jel to barem usnimljeno? Ili je? Da. Odlično. To će mi izredati umjetnost na stranicu. Ja mislim da će par sobi. I ovo ima ću poslati. Mijel. Nek se ne ljute da to nije tako kje. Poslat ćemo ponedljak, reći ću na proizvod, vam nije prošao test. Zdravo. I šta me briga. Ali ja mislim da sam ne. Na testu imam i polu prozim, ajde. I ja mislim, da. A, Bože moj. To nešto sam isključio, zato bi se trebao isključiti.
naše nadaline opet mute boju. Da. Naša nadalina muti jaja. Nadalina, da si moja, nadalina, imala bi muškarina, nadalina. Je, je. Tako ti meni kažeš. Da, nemaš da vjeruješ da si tvoj suprug, da ti uređuje prostor. A mi smo bome sve stupne. Mhm. Bebača. Zarpe. Znači, pol litra. Tako. Tako. Nadalina, Nadalina, da si moja, Nadalina. Sad je jako težak. Oj, oj. Sad treba imati muda. Za rad. Onda sad krenem maciti. Otkud sad? Kako to mi sad mati? Više. A čeči. A to je jako. Zašto nećeš? Šta? Kaj ljube? Ma ništa, čudno se nešto dešava sa ovim čudom. A evo. Ej, nemoj puštat, mi će kopirajit na ljubu. A, dobro, neću. Ja bih htio, ali... Dobro. Izgašeno. Mene mi nešto nije htio radit, pa mi je bilo čudo šta je. A, čim? Aha. Kaj? Marin. Ona je nazvala, ali sad nažalost ne vremo nikaj. Nije na tvoj telefon nazvala, a tvoj snima. Tvoj snimatelj. Pa je tvoj snimatelj, ali ti imaš grupu. Da, ali nije baš je zvala. Pitat će je što je trebala. Eh, Marina, Marina. Poruku naravno nije vidla. Ne, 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 da je to ja. Ajde, da. Čekaj, Marina, da ga zovu. Ja uopće imam u telefonu upisano. Ma, daj me ne zezat. Ma, ne. Ništa ima pauzirat, malo. Gdje da ovo spustim dinam. Dragi naši, evo to bi za ovaj dio bilo to, pauza je.